Николић Варош је највекше место страдања на Балкану, после Јасеновцу. Праве место же више поставило питање же јак то пред Лјем да скелје од десенијами, дак то могол подумат же посигње племенити циљ љебоособне шчесце на злодјиство је хођијаке и фајти. Комеморативна светочност отримана за знајвишима, војенима и државнима поче сами, а на початку интонована гимна Боже правде, после чого председател Србији, председател парламента, министр одбрани, други урядово особи и војново ветерани, положили венци из оз минуту цихосци дата почес жертвом. Ujedinjena u cilju opstanka. Tomislav Nikolić na komemoraciji u Jajincoh poručao že Srbija znova rozpatrići učestvovat na lokalnih vibrankov na Kosovo i Metohiji, keše šitskim Srbom, ktori maju pravo hlasa, za nje umožljivi že bi šljebodno i nje zavadzano glasali. Predsjedati Srbije povoluje si Srbog na Kosovo i Metohiji, že bi vitvorili pravo u svojim interesu vibrat svoju srpsku lokalnu samoupravu, naglašao že tak zajednjska borba za Kosovo i Metohiju budze uspišna, a cilj lješće više vitvorljivi.